Rođena, znači, to je to, sve smo se dogovorile, sve je cakum pakum. Tako da, čujemo se mi, znači, u utorak i u sredu palimo, znači, za Havaja. Biće nam top, veruj mi rođena, veruj mi. Evo me kod moje bakute, stigla sam, tako da, ajde, čujemo se, pojačala ovu njenu seriju. Ljubim rođena, ljubim, ajde, čao, pozdrav. Zdravo bakuta, ja stigla! Merhaba dedem. Šta, koji? Ma ne. Šta radiš bakuta, šta ima novo, kako momci, kako beš ono što imaš, što si ono nabavila, nešto kao atrisku, kako ono beše? Ateroskleroza, čero. Aj sad kaži, što si došla? Pazi ovako rođena, ti si mudra. Mislim, stara si, ja, tipa prala si apostolima nogi i tako te posliće si radila. Znači da si mudra, jel tako? Da bome. Pa ovako, čekaj, jel imaš Wi-Fi? To na stolu što ima, to ti je. Ništa, zaboravi. Slušaj me sad dobro. Znaš onog mog Radojicu s kojim sam već 2 godine u vezi, tipa 30 godina stariji, 2 vile na Dedinju i tako te stvarčice, znaš to? Znaš, sigurno, pričala sam ti to već. Pa ne znam kako da ti kažem, mislim, ne znam, ja stvarno ne znam kako da ti kažem. Reci. Stvar je veoma ozbiljna. Ajo, reci baki šta je bilo, reci meni, reci. I ja ću da se ubijem rođena. Dobro je, jer ako nećeš da ručaš. Baba! Dobro, ajde, pričaj mi. Ne, moj Radovica vara. Pomozi mi. Najrođen je bakuta, molim te. Kako je to moguće? Za moju unuku. Mojoj unuci to učini. Joj, srce me boli. Joj, umirem vam. Kuku, lele. Joj, mene. Ne sekiri se, bako, pa makar ćeš sa dekom da se vidiš na nebu. Aj, ne ser govna, nego beži mi s očiju. Ali bakuta, pa ti si mi jedina nada bila. Čime? U redu, najrođenija. Mislim, ono, bakuta i tako to. Ali da mi nisi slučajno vidjela neke pilule. Ovdje sam ih negdje ostavila. Ma pusti pilule. Trči u kuhinju, vidi kako sam zmajeve ulovila. O ne. Ajde, palim bakuta. Pertle si zaboravila? Nisu to pertle, baba. To su moje gaćice. Ijo, prokukala ti majka.